Kako ti izgleda muvanje od 3 nedelje da se ništa ne dešava? Postoji muvanje, ali ja te poštujem, nećemo ništa imati ovde, imat ćemo u spoljnom svetu. Pa laže, zato što on ima curovani, jel da? Da, i pa ništa, fura priču. On fura priču i to će rastegnuti na koliko ide i neće tu biti ništa. Mislim, bar ja mislim tako. Mislim, jer ako Kristina ti se neko stvarno sviđa, ako ti se neko stvarno sviđa, onak si odlijepio za nekim, ne možete ništa spriječiti da budeš s njim. Tako da meni ovo kao, te priče su mi uvijek bile smiješne. Kao sviđaš mi se, ali te poštujem. Ili kao, ma ne sad, kasnije, nek prođe neko vrijeme. Ok, možda neko tako funkcionira stvarno. Onako daje malo prostora da se upozna da ovo da ono. Ali meni te priče ne drže vodu. A jel mislite generalno da oboje igraju igru ili da se ona možda zaljubila, a on je samo vodi kroz reality kako njemu odgovara? Pa ne znam, vidi, ja mogu reći po sebi, ja kad se zaljubim, ja grizem, a ona mi baš nešto ne djeluje da grizem. Ona čak i ne gricka. Da, ona je možda drugačiji tip, možda ona, ne znam, ide polako, i čeka pa da čeka bude da on, da on nešto napravi i tako to, ali u principu mislim da je on jako neozbiljan. Mm-hmm. Mislim da će on jednostavno ostati sa tom svojom curom koja ga čeka vani, očito možda imaju neki dogovor. Dušane, šta ti kažeš? Koliko ljudi ima na ovom svetu, toliko ima nijansi ljubavi. Oni da ne prijaju jedno drugom, ne bi toliko vremena provodili zajedno. Ne mora svaki prijatan odnos i susret tu da se završi, mislim, u krevetu. Ovo je po meni jača emocija, to što su oni stalno zajedno, nego da imaju nešto u krevetu. Jer onda bi rekli to je zato što im je dobar krevet. A ovako to je neisforciran odnos koji mora da ima tu neku emotivno pokriće koje oni ne žele da priznaju. Istina. Koje on ne želi da prizna, ali da mu ne prija i da, mislim, pazi to, to je ljubav. Ne, to muvanje, mislim, šta je muvanje? Tako da, ja mislim da se oni baš lepo vole, da njima lepo jedno s drugom. Sad, kao prijateljski ili ono pa kao... Pa dobro, sad kako... Oni vam izgledaju kao da ima strasti među njima. Ne. Meni ni malo. Meni izgleda kao da je ona zaljubljena u njega, mislim, vidim kako ga gleda. Ona cveta,